Rekao Ivo, još išao bi vas tebe i Čapričku i sve bi vas išao i pa ubacio bi djete u rernu, imam tri ubistva, pobio bi vas djete. A sklonite se ljudi. Sa, ne, vi da se sklonite, pustite mene. Pogledaj me, vidi me, vidi me u očima, stara. Čekaj sam sekund, stara. Sije bre, luda ženo bre. Pusti sad, stara. Pogledaj me. Nećeš nigde. Nećeš nigde, samo napad panike. Sam ja tako trebala da uradim kod Kriski, normalno. Samo napad panike, Miko. Pogledaj me, Dara. Evo izađu u kuću, tamo na vas. Ajde, ustani, idemo na vas. I sad, ajde. Idemo na vas, samo možda. Ajde.